Evo ga, Španac! Brane. Španski? Brane. Španac, brane. Ovo je neki novi. Ovo je neki novi tranđa, al mene čuva lavlja kanđa. Ovo je sve je degute, ali treba da imamo apetite. Neki imaju mnogo tite, a oni neki jedu samo pite. Neki su u zatvoru, jer nisu na slobodi. Neko je ušao u kisele vodi, neko se ovde u tramvaju smori. Neko živi u Crnoj Gori, neko u Bosni, neko, brate, mnogo su ljudi rosni. Neko živi u Egiptu, neko živi u Bukureštu, a ti živiš u Budimpešti, tamo su ljudi normalni. Ovo sve je glutaminat, možda si ti tero meni inat, jer nisi teo sa mnom da žvaćemo žvake, na vratima su kvake, a kad se uvatiš za kvaku, ko da si samo volio jednu majku i ja majku, šta bi vi više voleli, da budete u tramvaju ili da volite jednu majku? A sam te sada ubacio u rebus, a? Pa šta više voliš? Hoćeš da ti rodi majka tebe ili da budeš u autobusu, a bez tebe? A nema te majke. A nema majke te rodi, nego budeš u busu, a nema tebe, a nije te majka rodila. Ili te majka rodi, a nemaš u tramvaj, Španac. A nisi kriminalac. Ubacio sam je u šesti nivo rebusa. Žena ostala bez teksta, baždaj. Ja, šta bi vi više voli, da gladujete ceo dan ili da jedete sarmu, a da se prejedete? Naj! Šta bi vi više volili? Drugarice, kako se vi osjećate u tramvaju? Naj! Ti lepo? Naj, jedi mirsla, da se ne olade, brane. Kad se olade virša, nisu ni za šta, brane. To ti isto kao kad voliš muža, pa onda više ne voliš ga, tako? Pa ostaje jedan dete samo, nije dete krivo, je tako? Dete je bilo, dete si ga rodila spontano, dok si ga volela, i on tebe, tako? I posle on plaća alimentaciju i on kao voli tebe, on daje alimentaciju, a nije s tobom. A ti kažeš, a me vali. To je u početku priča, ono kad se sedi na klupi. Kad se zavoleo, kad se poljubio, prvi poljubac ti bio najslađi, brane. Moja majka mene rodila, ali nije lako. Nije lako. Nije lako. Kako se vi osjećate danas? Evo čovjek, žena se uopšte ne osjeća. Osjećanje je ludo radovanje. Zdravo druže, kako si? Dobro, skrivena kamera. Nije, kakva skrivena? Imaju ove skrivene kamere što nas snimaju, neće nam kažu. A ovo nije skriveno, ovo je javno, sve nije tajno. A ovi što nas snimaju, to je perverzija, to je, da kaže ono, snimaš me, a kao, što moraju da stavljaju kamere uopšte u prevoz? To je meni, što vi mislite o tome? Je to lepo kad neko te snima, a ne zna da te snima. Lepo. Ne, viš kako njima lepo, brane. Lepo kad ima kamere u tramvaju, brane, a ne znaš ko te snima i ko te gleda. Ne. Što vi mislite o tramvajima i u kamerama u tramvaju? Je lepo kad te neko snima, a ne kaže da te snima. Što vi mislite o tome? Super. Mislim, ja barem snimam pa se vidi, a oni snimaju pa se ne vidi. Yes. To je tajna kamera, ovo nije tajno, ovo je javna kamera. Ne. Život je kratak, kupi batak. Jedi čajne kobasice i kulen. Brane. Kako si ti, druže? Brane. Širi ljubav. Kale. Kako si ti? Odlično. Evo, ja pokušavam da budem srećan i da ne mislim na Srbiju koja je osiromašna, nego da budem duhovno bogat, a da ne budem happy bogat. sam ga zaturio, brale. Biće bolje, Kale, živi. Biće bolje. Pritisni ga, brale! Pritisni ga, brale! Viš da imaju ovaj španski tramvaj, imaju ove digitalno ovo. Imaju digitalno. Digitalno. Imaju digitalno ovo.
stvar. Ne, digitalno, brane, kako se vi zovete, drugarice i drugovi? Kako se vi zovete u tramvaju? Kako ste, druže? Ne. Život je kratak, kupit ću batak. Ali, ali. Kako ste, druže? Dobro, kako ste, druže? Odlično. Ne daj se, viđaj sve nekako abnormalno, više niko nije normalan. Paranormalno sve. Znači ovo sve, a svi su za sebe, si vidio? Jesu. Ne, pazi, sede i ćute i niko ne daje sarmu ovde ni pasulj. A ja bi dao sarmu i pasulj da bi kad imao. A oni nemaju dušu ni za lek. Evo ja pokušavam da pokažem da sam ja duhovan čovek, ko što jesam, a oni, mjesto da šire ljubav, oni ćute. A ne možeš to dokazati, kale, jednog ne. Evo, ovi samo dirkaju ove aparate i ćute, i otvorili su vrata i ćute. Mjesto da pričaju sa mnom, oni bi sa bajagom, odmah bi, kad bi bili bajagu instruktore, odmah bi došli. A kad vide mene, oni nisu baš nešto. Mislim, vole, jel, isprisli, ali krspare, ali...